Mislim da su cijeljela ovo mesto. Meni sve to izgleda mnogo čudno. Znam da si spremna da podnese žrtvu za sve nas. Da li se plaši šta bi moglo da se desi mi oni? Koliko košta Zabran? Za koliko si ga prodao, sinovac? A ti znaš da ja znam šta radiš? Čuvaj se. Progutat će vas Zabran sve, kao i one pre vas. Eto mi on. To ti je...